bez cenzure. Srdačan pozdrav poštovani gledaoci iz studija televizije KTV u Zrenjaninu. Ovo je emisija bez cenzure u kojoj večeras govorimo i odgovaramo zapravo na pitanje da li je vrijeme za reviziju. Naši pozdravi idu i ka gledaocima koji nas prate posredstvom reemitovanja emisije na drugim televizijama širom Srbije i Crne Gore. 45 takvih je televizija koje već više godina prate ovu našu emisiju. Lepe pozdrave upućujemo i gledaocima koji tradicionalno posredstvom sajta televizije KTV imaju mogućnost da nas prate i to čine svih ovih godina. Dakle, četvrt veka Srbija traga za originalnim konceptom i putem u budućnost. O tome još nije ili nikada nije postignut nacionalni konsenzus. Kada se raspala Socijalistička Federativna Republika Jugoslavija i kada su se osamostalile članice federacije, Srbija je bila uporna da sačuva ostatke nekadašnje države pod njenim izmenjenim nazivom. Proces razbijanja Velike Jugoslavije praćen je dugogodišnjim ratovima i krvoprolićem. Samostalnost je dobijena voljom Crne Gore, koja je na svom referendumu izglasala izlazak iz zajednice Srbije i Crne Gore. Nije našla rešenje unutrašnje organizacije i danas je država bez jasnih granica i teritorije, nema konsenzus, niti je definisala nacionalnu strategiju. Doživjela je sunovrat u ekonomskom, socijalnom, kulturnom, historijskom, moralnom, duhovnom pogledu. Šta nas još čeka u budućnosti i šta nam valja raditi? Večeras o tome naši gosti, sa moje desne strane, gospodin Branko Dragaš, ekonomski ekspert i predsjednik Balkan Business Centra. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Gospodin Nenad Vukasović, advokat, tokom emisije ćemo čuti u kojim sporovima je sve učestvovao. Dobro večer i vama, dobrodošli, gospodine Vukasoviću. Dobro večer i hvala na pozivu. Sa moje leve strane, gospodin Dragoljub Kočović, bivši vrhunski sportista i zamjenik ministra sporta Srbije. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, bolje vas našao i srdačni pozdravi vašim gledaocima. Da, hvala. Gospodin profesor doktor Miroslav Ilić, rekli smo da ćemo ga predstaviti kao pisca knjige Vojvodina direktno, vrhunski hirurg na institutu u Sremskoj Kamenici. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala što ste me pozvali. Da, zadovoljstvo je naravno sa ovakvim gostima. Gospodine Dragaš, da li je došlo vreme za reviziju? Kakvu reviziju, ako se slažete da je treba činiti? Vi ste već rekli u samoj najavi. Mi smo, ako uzmemo sad ovu posljednjih 30 godina, onda smo mi napravili dve velike greške. Jednu 1989. godine, kad nismo pogodili pravac kretanja, šta će se desiti sa takozvanim sovjetskim blokom i šta se dešava tada u svetu. A onda drugo, posle 5. oktobra, gde smo ponovo promišljali pravac kretanja. Ne bi ulazio u greške na početku 20. veka, koje su takođe velike greške. Velika greška ulazak u Jugoslaviju, velika greška reforme koje su počinjene na pogrešan način, ali da se vratimo ovim mukama u posljednjih 3 decenije, jer mislim da su oni mogli da se izbjegnu, ali jednostavno ljudi koji su vodili Srbiju, mi nismo imali jednu nacionalnu, produhovljenu, vizionarsku elitu i mi smo dospeli danas u ovu jako tešku situaciju. Danas više nije važno ko je član koje stranke, ko u šta veruje, danas je važno da se spasimo. A na Titaniku, koji je udario u santu leda i koji tone, na tom Titaniku je važno da idemo da se spasimo, pa kad dođe Karpatija koja će da nas odveze na obalu, onda ćemo mi dalje da imamo ko je kriv, šta je kriv, šta se desilo, i ja mislim da mi dalje srljamo u taj jedan propast iz prostog razloga što mi nemamo političku elitu. To je jedna kvazi elita ili politički ološ koji radi samo za sebe protiv interesa zajednice, i zato je potrebna revizija. Revizija je potrebna, znači vizije, strategije, misije,
a onda operativna revizija od ekonomske politike, političke taktike do revizije privatizacije, stečaja, do kapitalizacije i revizije stečaja. Da, rekao sam, znači, svega ovoga što se dešavalo od 5. oktobra ubrzanog načina prodaje, rasprodaje države. Znači, na tom bi se ja zadržao sad ovde da, kada govorimo, koji oblik revizije bi ja predložio. Da, ali ja bih želeo da, uključujući profesora Ilića, pokušamo da damo drugu dimenziju. Ovo je vezano za reviziju sistema, ekonomskog, privrednog, političkog sistema i tako dalje. Međutim, državu čine ljudi, jeli, i taj sistem grade ljudi. I onda ja vas pitam, da li treba da revidiramo ili smo i dalje solidni? Naš karakter, odgovornost, svest. Ja se u mnogome slažem sa gospodinom Dragašom, čije tekstove rado čitam u onim novinama koje su mi dostupne. I revizija u ovom smislu u kojem vi govorite jeste sigurno neophodna. Međutim, pošto ja ne verujem da postoje dobri i loši ljudi ili da postoje moralni i nemoralni ljudi, ja verujem pre svega u jedan sistem koji treba uspostaviti na čvrstim osnovama, jer znate, često se čuje da ljudi prave sistem. Međutim, prema mom shvatanju i prema onom što sam ja video putujući po svetu na mnogo mesta, sistem pravi ljude. Nije slučajno da su naši ljudi koji su otišli u neki sistem drugi, društveni, politički, postali neki od najboljih radnika, ekonomista, sportista i tako dalje. Drugim rečima, nije ni slučajno da su ovde neki koji su bili najtalentovaniji, umeđu vremenu, već kad prođu kroz srednju školu, fakultet, postali koruptivni, postali loši i tako dalje. Drugim rečima, ja se iskreno zalažem za reviziju političkog sistema, pre svega, što verujem da će doneti boljitak i počet će da stvara jednu novu vrstu odnosa u kojem će se i druge karakteristike sveg ukupnog stanovništva praviti. Reći ću samo jedan sistem koji je meni blizak, recimo švajcarski sistem, u koji je jedan jako interesantan sistem o kojem ne bi puno da pričam zbog toga što je to možda i komplikovana politička tema, ali u svakom slučaju jedna temeljna decentralizacija koja počinje i direktna demokratija za koju se ja zalažem, koja se počinje od svakog sela. Vi ne možete postati stanovnik jednog sela ukoliko se selo ne saglasi sa tim. Počev od toga pa sve do vrhunskih institucija, mislim da više od polovine Švajcaraca ne zna ko je njihov predsednik. Ali se zato jako dobro zna kako se radi, kako se stiče, kako se štedi, kako se može praviti ekonomija, kako se može praviti neki drugi politički sistem. Dakle, ja jesam za reviziju temeljnog političkog sistema u kojem će najznačajnije biti osnove decentralizacija i direktna demokratija. Gospodine Hočeviću, ako to preovladava već u uvodu emisije da je tu poželjno pre svega činiti reviziju sistema, onda želim da vas pitam kakvo je vaše mišljenje. Da li, recimo, istorijska iskustva koja smo umeli da izbrišemo, kao što umemo da brišemo istoriju i pišemo neku novu istoriju i tako dalje, u zavisnosti od toga koji su akteri na njenoj sceni, da li ona, ta pozitivna istorijska iskustva, mogu biti podloga na koje se valja inspirisati i dobre stvari implementirati onda u realno vreme, u postojeći sistem, postojeće vreme i tako dalje? Nažalost, naša nesreća potiče još od Kosovske bitke, a naročito od Karađorđa i njegovog ubistva i od tih nesrećnih dana kada smo se podelili na one koji su bili za Karađorđeviće, pa za Obrenoviće, pa jedni drugi ubijali. Kasnije se to desilo partizani, četnici, onda ko je za Miloševića, ko je protiv Miloševića, i naši sukobi traju do današnjeg dana. I ti sukobi su naneli ogromnu štetu srpskom narodu na ovim prostorima. A još jedna stvar koja je nažalost istina velika, da mi smo sagradili kuću na sred Druma i moćni i veliki jednostavno hoće tu kuću da sruše, i sve ove nesreće o kojima sam ja kratko rekao, a govorili su i drugi, proističu iz toga što pre svega Englezi i naši, neko kaže, veliki prijatelji
iz Evrope su stalno gledali da unište srpski narod i mnogo puta smo dovođeni na ivicu da polako nestajemo. A nažalost danas u ovom vremenu smo mentalno najslabiji što se tiče da izdržimo. Nikada našim precima nije bilo lako. Nije ni danas nama lako. Ali ja mislim da revizija mora da bude u glavama našim. I ja se slažem sa ovim da mi nemamo elitu, mi nemamo akademiju nauka, mi nemamo, pa nažalost nemamo mi ni pravu pravoslavnu crkvu koja bi na pravi način mogla da odgovori na izazove koji se danas dešavaju srpskome narodu. I gledajte vi kako oni posrću, kako oni ćute, što kažu gromoglasno ćute na sve ovo što se dešava srpskome narodu danas. Ali ima neke vrednosti iz prošlosti koje bismo mogli implementirati kako ne? U ovo što je danas? Pa ja mislim da je možda srpski narod možda proživeo tih 50 godina od 45. 6. ali ne računajući Goli otok koji je bilo opet stratište Srba, pre svega Srba, pa do današnjeg dana, do 90. godina, nešto pre toga, počele su polako krize i tako dalje. Možda je to najbolje vreme u kome se živelo. Ja na ličnom primjeru, ja sam radničko dete, ja sam otišao ja i brat i ja na studije, dobili smo stipendije, dobili smo kredite, studirali. Kad sam završio mašinstvo, bio sam primljen na 9 mesta. Kao to je lični moj primjer. Na 9 mesta u Beogradu sam bio primljen. Ja sam izabrao jednu od najboljih fabrika u to vreme, to je bio Teleoptik. Posle 2 godine ja sam dobio stan. Nikoga nisam poznavao u tom Teleoptiku pre toga. Znači, iz radničke sam porodice, nisam bio sin političara, nisam bio sin generala, nego sam samo svojim sposobnošću uspeo da uđem među 80 ljudi koji su tada dobili stanove, kadrovske stanove, da govorim o stanovima koje je svaki radnik dobijao u Teleoptiku. I mislim da su to vremena za kojim možda danas svi žale, a ovi mladi ljudi njima, kad ovo budu slušali i budu gledali, prosto neverovatno. Ja to ne mogu mom sinu da objasnim. Znači, posle 2 godine ja sam dobio stan. I, nažalost, posle krenula je razaranje one velike Jugoslavije. Normalno, to su uradile velike sile. To je uradio Zapad. Razorili su nam zemlju. Lako je zavaditi narod gde su nekoliko vera, gde je bilo pre toga raznih zločina. To je vrlo lako, pogotovo kad je nemaština, te ljude je lako zapaliti. Kad krv padne, više nema kontrole i, nažalost, evo, do današnjeg dana mi imamo primere da se dešava i na Kosovu i na drugim mestima vrlo ružne stvari. Da, hvala vam. Gospodine Vukasoviću, u ovih 20 i nešto godina od raspada socijalističke Jugoslavije, može se reći faktički 25 godina da je. Da. Formalno je nešto manje. Šta nam je dobro donelo to vreme? Da li ima nečeg što je dobro kada je reč o čestom nastajanju i promeni, o nastajanju i čestoj promeni državne organizacije? Mi smo u nekoliko država živjeli. Neki su u tom trenutku raspada Jugoslavije našli odmah svoj put. Evo da vam odgovorim, tih 25 godina, da ih uzmemo ovako, pre četvrt veka, to jeste i nije mali, odnosno veliki period. Ali je činjenica da smo u tim godinama, u tih 2,5 decenije, promenili sve i svašta. Od vlada, od ljudi na vrhu, od raznih, menjujući sistem, odnosno sistem prilagođavajući nekim putevima, ja bih pre rekao stramputicama. Jer za 25 godina, ja kao građanin govorim sada, nisam osetio boljitak raspada bivše Jugoslavije, ne da sam jugonostalgičar i da bi žalio za tim sistemom, ali bi se pozvao samo na ovo što kolega Kočović govori, da se socijalna kategorija u to vreme i tekako poštovala i gradio se jedan odnos prema ljudima i znanju. Mi ovde za 25 godina mi smo dobili takozvani liberalni kapitalizam koji nam je nametnut sa strane. To je u klasičnom smislu reći onaj teksaški kapitalizam. Ko je brži na pištolju, taj će pre dobiti nešto, odnosno nešto zaraditi. Materijalno dobro. S druge strane, apsolutno se slažem sa ovde svim kolegama, mi nemamo, pod jedan, nemamo elitu intelektualnu koja će stati, reći. Spomenuli smo ovde Akademiju nauka. Ko bi mogao da izvuče za ovih 25 godina
jednu rečenicu u kome je Akademija nauka rekla, ljudi stanite, evo šta mi mislimo kao neko ko je na samom vrhu inteligencije u Srbiji. S druge strane, slažem se i s ovom konstatacijom, i crkva je tu pasivna. I crkva propušta mnoge vozove, prolazi voda, niko ništa tu ne reaguje. A o samim političarima imam jedno najgore mišljenje. Najgore mišljenje o njima kao jednoj vrsti ljudi kojima, ja ovako to posmatram, kao građanin kupim novine, pročitam nešto, jedino što mi ostaje to da pogledam u nebo. Na nebu gore vidim samo vrtešku šarenu koja se okreće oko mene, u kojoj sede koje kakve glavonje, koje kakvi ljudi koji su od nekakvog, ajde da kažemo, budi bok s nama, integriteta političkog, ali šta se vraća narodu? Šta narod ima konkretno od toga? Šta ima od tih silnih promjena? Razne smo promjene imali, pa evo sad, evo, stižu nam ponovo izbori. Šta ćemo mi dobiti s tim izborima? To običnog čovjeka mnogo ne zanima. Ja gledam to kao običan čovjek, a verujem i mnogi, ne jurim za političkim strankama. Niti me interesuje njihov rejting. Mene zanima da u jednom jedinstvu na državnom nivou dođemo do cilja, a to je tačka ka kojoj ćemo se kretati. Mislim da nam tu prepreka je veliki, velika prepreka je Zapad. Gospodine Dragaša, ovo nije ni emisija, ni tema u kojoj se lamentira na nekim vremenima koja su bila bajna, sjajna, po sećanju mnogih iz tog perioda, jeli? Delom se to nešto čulo i u ovom dosadašnjem razgovoru, ali imajući u vidu vaš status u javnom mnenju i posebno u narodu, rekao bih, kao čovjeka koji ima taj integritet ekonomskog eksperta, hajde da pokušate da napravite neku paralelu između tog sistema i ovoga što je danas na sceni, mada ste u uvodnom delu već rekli šta mislite o tom današnjem delu, ali više u tom kontekstu, da li je moglo nešto iz tog sistema da se implementira i primeni u ovim nekim vremenima koja se zovu kapitalistička vremena? Problem naš je što stalno rušimo da bi stvarali. Znači ovdje sad, ako bilo bi dobro da vodimo i polemike i da žustrije to sve bude. Znači ako naša kuća se nalazi na tom putu, moja cela teorija je bila, a što mi ne znamo da se prilagodimo, pa kažemo vi sa zapada hoćete na istok, izvolite prođite, pa to košta toliko i toliko. Znači mi nismo imali takve državnike kao recimo Stefana Nemanja, koji nije dočekao 27. tamo jula 1181. godine Barbarosu, pa mu rekao, a Srbija se saginjati neće. Nego ga je sačekao sa ispečenim volovima i rekao, aj ti prođi tamo jer interes je tvoj tamo, a ne prema nama. Znači, to je isto 1096. godine kralj Bodin uradio. Znači, mi nismo razumeli svetska kretanja, to je naš problem. Ti veliki koji su razumeli, napravili su velike dinastije. I sada, i svako ko dolazi od početka. Znate, i sad on misli da on tu nešto novo, a ne zna da pametan čovjek uzima i od deteta nauči. Pametan čovjek jer uvijek primenjuje nešto što on vidi više i bolje nego što on smatra da može da primeni. Ovdje je problem jednostavno što se počinje stalno iz nule i ja se recimo zaposlio 1984. godine. Znači ja sam živeo i radio na tržištu novca Jugoslavije. Prema ovima danas to je bio kapitalizam sa radnim navikama, sa disciplinom, sa znanjem, iako taj sistem takav nije valjao. Da je Jugoslavija valjala, ona bi opstala. Znači, ta sada stana pomama, kako je to jednostavno bilo. Jeste, to je bilo jedno doba, ono bilo samo u sebi, znači, niko nije bio zainteresovan, jer pogrešna zajednica bila, kao što je Evropska unija danas pogrešna zajednica, ekonomski nemoguća. A to ću dokazati, znači, i fiskalni, i poreski, i kreditno-monetarne politike, apsolutno nemoguće. Znači, jesmo braća, ali su nam novčanici potpuno različiti, i naš problem kao Srba jeste taj što mi to nismo razumeli, nismo imali elitu koja shvati da kaže, ljudi, ajmo na konfederaciju da napravimo neku drugačiju tu zajednicu i da nešto naučimo od Švajcarske. Ti si rekao Švajcarska, slažem se. E, mi to jednostavno nismo i rekli smo to ništa ne valja, idemo sad u novi neoliberalizam koji je u stvari neokolonializam. E, sada dolaze japijevci, klinci od 25 godina koji ništa ne znaju, koji nam valjaju neke fore, da tako kažem, iz Amerike sa Wall Streeta, mi vidimo da oni apsolutno nemaju nikakvog iskustva i nikakvog znanja. Znači, treba napraviti jedan preporod, preobražaj kompletnog društva. Koji je smisao revizije ako ne napravimo iskorak?
Iskorak je taj šta je to novo. Znači, iz onog vremena je valjalo. Pa niste mogli da budete guverner, da dođete sa ulice sa 30 godina i da budete guverner. Znači, zato mi treba da kažemo, može da se bavi u vladi, mogu da budu ljudi samo koji imaju minimum 15 godina radnog iskustva. Ti kad si došao tamo u to doba socijalizma, znači, ti si morao da budeš, tako sam ja prošao, znači, morao si da budeš pripravnik. Je li tako? Si bio pripravnik? I 10 godina nisam mogao da budem šef. Bravo. Znači, pripravnik. Trebalo, znači, posle položenih svih fakultetskih ispita, neko 35, neko 40, znači, 6 meseci si pripravnik. Ja sam bankar. Znači, pa prođeš šalter, pa prođeš pravnu deo, pa devizne doznake, pa ove, da ne bi davio to. Znači, mora neki zanat se peče. On je pekao. Znači, moraš da pečeš zanat. Da bi tek negde počeo da napreduješ, posle nekih 5, 6, 7 godina dobio neke i tako dalje. Ovde su došli jedni potpuno, jedan model je postavljen, ništa to ne valja, dovodimo Skojevce, ali ovoga puta kroz taj lažni kazino kapitalizam, koji su od jedan puta pohlepni, bezobrazni i koji to sada hoće od jedan puta preko noći. A to je analiza stanja, ali ja vas molim da pokušate da izvučete nešto što je karakteristika tog nekog stanja i da ne pomislite da je reč o lamentiranju nad Jugoslavijom. Šta je valjalo? Hoćete popravili? Naravno. Znači, valjalo je... Da li je moglo nešto od toga da se implementira? Morao si da imaš radno iskustvo, znači, evo, on je hirurg. Znači, nisi mogao, znači, da se danas zaposliš i op, evo ga, ide u operacionu salu. To nisi mogao. Nije mogao guverner Jugoslavije da bude ako nije bio set. Nije mogao da bude, znači, to su komunisti znali i to se jednostavno tako držalo. Znači, zašto taj model koji je dobar postavimo ovde? Dalje, ta priča o radničkom samoupravljanju. Pa, ljudi, nije ono imalo svoje negativne kontekste da moja majka čistačica u JAT-u, koja treba da određuje kako će se čistiti, kojim sredstvima, ne može da određuje da li će se kupi Airbus ili, da će, ili Boeing. Znači, to je to, ta komunistička buržuazija tu vrstu zametka loše stavila. Međutim, samo participiranje ljudi koji imaju rad, i to je što je vrlo važno, nema sukoba između kapitala i rada. Nema. Ne mogu ja kao vrhunski menadžer da ostvarim neku ideju ako ja nemam svoje saradnike, a ti moji saradnici su ti radnici, a ti radnici, znači, moraju biti obučeni, pa i mi radimo u timu da pobedimo. Ako mi pobedimo, rezultat imamo svi. Znači, to je moglo ta participacija. Ja se zalažem, recimo, danas u upravnim odborima. U upravnim odborima treba da budu isto predstavnici radnika da bi pratili izvršavanje menadžera. Zašto bi se ja kao menadžer plašio da me kontroliše radnik kada svako može na tržištu da pokaže? Znači, tada je u takvom sistemu koga smo mi, ja sam ga prvi kritikovao da je totalitaran, da ne valja i tako dalje, ni sanjao nisam da ćemo mi da uđemo u kazino divlji kapitalizam, to što si rekao, koji je jednostavno sve to razrušio. Znači, nije tačno da tamo ima mnogo stvari koje smo mi mogli, znači, iskustvo, znanje, radne navike i sve ono ostalo što je moglo da se prenese u ovo doba i da se nadogradi sa novim tehnologijama i novim pogledom na svet. To nije urađeno, nego je sve srušeno i ušli smo u potpuno programirani haos. Kako se to može postići? Profesora Iliću, evo vas da pitam. Meni je ovo, izuzetno mi je drago da sedim ovde, u stvari, među istomišljenicima. Pa ja bih samo, ali evo, samo nekoliko možda malih razlika. Često se govori o neoliberalnom kapitalizmu. Sklon sam da ovo divljaštvo i razbojništvo, koje mi ovde danas smo svedoci toga, možda malo obazrivije krstimo, jer ne znam, neko je u medijima rekao da je ovo divlji socijalizam. Sad pazite, zašto divlji socijalizam? Zato što je glavni kapitalista svih ovih godina bila država. Iz nje se i u ime nje i zarad nje i se kralo, uzimalo, izrabljivalo, pljačkalo i tako dalje. Hoću da kažem, jedan sistem koji je možda bio primeren nekim zemljama na istoku, u jednoj Rusiji, koja je ogromnih bogatstava prirodnih, možda se tako moglo i raditi. Kod nas u ovoj kući na sredini puta nismo se opredelili za koji smo sistem. Drugim rečima, ja samo sada mislim da bi Branko i stručnjaci koji se bave tim mogli da jasno kažu šta je uloga države, šta država dokle ide, a šta ne sme da se radi u državi. I mislim da bi mnogi naši problemi bili rešeni, jer bi sprečili
da kapitalizam se radi na državnoj i drugim rečima na vašoj i mojoj, na društvenoj imovini koja je opljačkana i da se ovo čemu gospodin Dragaš priča, to je participativna demokratija. Naravno. I to je tačno. Znači, mi smo imali i neko samoupravljene koje ovde, samo da kažem, i ja se kajem, i ja sam bio kritizer svega toga, ali to je tačno. Ne možeš ti operisati sutra, mi smo ovde primili klince da nam unište državu, da popljačkuje državu. Odmah da budem precizan, ja ću reći, jer nema razloga da ne kažem. Prvi sa tim je počeo Zoran Đinđić. Iako sam bio celog života protiv Slobodana Miloševića, moram da kažem da za vreme Slobodana Miloševića nije bilo tih... Japijevac. Ne. Tek kada je Zoran Đinđić došao na vlast, on je prvi dovukao Đelića, Vlahovića, ne znam... Pitića. Udovičku. Ajde, da sad ne pričam, da ne licitiram. Ne, nisu bitne imena, znamo nisu bitne imena. Nego model. E sad, zašto se htelo to? Jer se možda htelo brže da se uđe u neki... zašto je komunistička partija imala ideju zašto su sede glave još uvek? Pa zato što je mislila da će da dosta dugo traje ta država koja nije smela da propadne. Ovde se učini kao da neko računao da će država vrlo brzo nestati, da će neko preuzeti odgovornost za naše živote, za našu ekonomiju, za našu politiku, a tog nekog nema i mi smo došli u jedno očajno stanje koje moramo podhitno razrešiti i odrediti šta mi hoćemo da se uspostavimo kao država. Slažem se, možda je moguće da Evropska unija neće funkcionisati. Neće. Ali, samo da kažem, i dalje zemlje koje su u Evropskoj uniji imaju svoju filozofiju, jedna Holandija, Belgija, dobro, sa nekim uspesima i neuspesima. Koju filozofiju? Hoću da kažem, filozofiju održanja te države, Holandije, na primer. To je filozofija države, nije Evropske unije. Upravo to hoću da kažem. I sve su pravoslavne. Zato mislim da mi treba da vodimo računa o sopstvenom društvu i državi koja mora da zaštiti to društvo, njegove osnovne namene. Vi ste rekli pauza. Pre... Pardon. Pauza, doktore. Da, idemo sa blokom reklama. Bez cenzure. Prioritet Srbije su nova radna mesta i ekonomija. Upravo zbog toga smo započeli borbu protiv korupcije. Tajkuni su godinama stvarali i negovali obrazac u kojem su resursi bili u rukama male grupe ljudi. Ovaj korumpirani obrazac je sprečavao privredni rast. Nacionalni obrazac je da iskorenimo političke sile koje podržavaju tajkunski sistem. Izbor 16. marta je veoma jasan. Ili ćemo da zadržimo tajkunski sistem, ili da se opredelimo za Srpsku naprednu stranku koja će da sprovede reforme. Svom snagom protiv korupcije, svom snagom protiv nezaposlenosti i za snažnu ekonomiju, svom snagom u reforme. Za sve ljude to želimo svi. Snaga je tamo gde je želja, a snaga si ti. Za dane bolje ima volje baš u svakom od nas. Kaži to glasno da te čuju, nek se čuje tvoj glas. Da dolazi taj dan, nemoj jedan sam, zašto sanjamo zajedno sada svi. Sa juga i sa severa, regioni jaka Srbija, istoka a i zapada, regioni jaka Srbija, čuje se svako polje, svaka reka, svako selo i grad.
nedelji dođi ti. Nastavljamo emisiju Bez cenzure. U studiju Televizija KTV su gospoda Branko Dragaš, ekonomski ekspert i predsednik Balkan Biznis Centra, Nenad Vukasović, advokat, Dragoljub Kočović, bivši vrhunski sportista i zamjenik ministra sporta Srbije i profesor dr. Miroslav Ilić, pisac knjige Vojvodina direktno. Da li je Vojvodina direktno završena u ovom izlaganju, jer su se već javili za repliku? Ono što boli jeste, to sam hteo da kažem, ovde ponovite obrazovanje. Vi kad date i ispustite obrazovanje kao temeljni resurs bilo kog društva, znači čovek i njegova moć znanja, kada to ispustite... I vaspitanje. Kada to ispustite iz države u nečije, bilo čije privatne ruke, vi ste završili priču. Dobro, nastavljamo razgovor. Gospodin Kočović je imao već signal kada je čuo neke tonove koji su potekli iz vašeg izlaganja. Evo, pojasnite nam, podelite šta je u pitanju. Pa evo, ja sam samo htio da kažem sledeće. Ja sam ovde jedini komunista ovako i levičar do kraja. Ja sam primljen u komunističku partiju sa 17 godina i primila me, gle čuda, Latinka Perović u mom Kraljevu kao jednog od najboljih đaka i sportista. A vidite gde je ona danas. O čemu ona danas priča, a Dragoljub Kočović, ja nisam političar, ja sam sportista, inženjer, ali ja vrednosti koje su bile prepoznatljive u tom vremenu poštujem i dan danas. A pre svega je to je socijalna pravda. Znači ja kao radničko dete mogao sam da dođem dokle sam došao u svom životu, u svog brata koji je takođe završio magistar je fizičke kulture, koji je isto bio vrhunski sportista. Ja sam završio jedan ozbiljan fakultet, mašinstvo. A u to vreme su se na ozbiljnim fakultetima ozbiljno studiralo. Gledajte šta se danas dešava. Pa moli vas, pa komunisti nisu bili budale kada je najvažnije pitanje bilo kadrovska. Yes. Kadrovska politika. Jer od ljudi sve zavisi. A gledajte danas, nama su privatni fakulteti razorili državu. Pa nama će početi uskoro da operišu ljudi koji ništa ne znaju. Kao što ništa ne znaju, kaže šta je, kaže on je menadžer. Pa ček, šta ti znaš da radiš, prijatelju? Ja sam radio 30 godina u fabrici koja je, malo pre sam rekao, napravila najbolji proizvod svetskih razmera. Šta će oni danas da rade? A na mašinskom fakultetu sve manje studenta imaju. Tek se sada nešto malo ova omladina budi pa počinje da studira elektrotehniku, mašinstvo i tako dalje. Ali to moraju da budu ti fakulteti koji će sutra osposobiti ljude da mogu da od ove države naprave ozbiljnu državu. Nažalost, ovo je namera bila, ovo je projekat Zapada da uništi našu državu, da uništi srpski narod i tu nikakve dileme nema. Ali nismo se branili. Nemojte se branili. Tako, zašto se nismo branili? Ne verujem branili da Bože. Smo se. Nekad smo se branili. Nas je Nemačka napala pa smo se odbranili. Jeste. Kako se danas nismo odbranili? Branili smo se i 99. godine. Ceo narod se branio. Ne, pre 99. A Boga mi smo pali posle toga u ozbiljno ropstvo. Ali posle 2000. godine mi smo na kolenima. E pa,
Na to moraju neki drugi ljudi da daju odgovore. Ljudi koji su rušili Slobodana Miloševića i onaj sistem, koji je, samo da raščistimo tu, ja poštujem različita mišljenja, ali on je dao glavu za ovu zemlju. Čovek koji da glavu... Očekaj, može da glavu, potpuno sumanu to je dao glavu. Ne? Nije sumanu to kako dao Kako nije glavu? Dao sumanu to? Pa nije, nije, pa kako nije. Je? Pa nikad ga ne bi da se radi. Kako? Pa može. Evo, pa mogli smo da prihvatimo konferenciju. Ja sam pisao tekstove 88. A evo, ovi su prihvatili sve. Nisu prihvatili. Ovi, sve. Ovi su totalno promašili temu. Mi pričamo o Slobodanu Miloševiću. Mogu je da prihvati konfederaciju. I šta to bi nije bilo? Prihvatio konfederaciju. Pa to bi da prihvati samo... da on rušilac, da on sruši komunizam u istoku, jer se već rušio komunizam. Znači on je povlačio poteze sa zakašnjenjem od nekoliko godina i potpuno pogrešno. Ne, on samo nije prihvatio projekat, jer je on jedini čovek koji, oko koga su oni 10 godina. Pa šta je sa Libijom? Šta je sa Egiptom? Šta je sa Sirijom? Šta je sa Irakom? Šta je sa Afganistanom? Šta je sad u Ukrajini? Je li tu Slobodan Milošević? Ma to su interesi Zapada, interesi Amerike da sruše. Ali, to je sve poznato. Mi to ništa novo. To je da vladaju moćni svetom, to sve znamo. Da li si se prilagodio? Zašto se mi nismo našli u njihovom interesu? Tako to je. Je ono što nisu ti postaš biti. Ne, nisu tačno. Ne, nisu to nije tačno. Ja svedočim. Ne. Evo, jednog dana ja bih volao da druže Vislavski pozovete Momira Bulatovića u vašu emisiju, da vam posvedoči. Predamnom je posvedočio da ga je Slobodan Milošević ovlastio i poslao za Ameriku, da lobirao Ameriku, da prihvati sve. Beli papir je davao Kristoferu i rekao, gospodine Kristofer, napišite šta Srbija treba da uradi da je ostavite na miru. Počeviću, došao je Momir Bulatović, 16. liga, čorbine, čorbe, čorba kod upravljača sveta. Mora da dođu veliki igrači, a ne Momir Bulatović. Prema tome, to je potpuno promašena priča. Mi smo promašili priču, Slobodan Milošević je napravio katastrofu, ali mi sad nemamo da je Slobodan Milošević tačno predvideo šta će ovi raditi, slažem se. Sve je, da je na najgori način završio sla, ali on je vodio tu politiku koja je dovela do kraha. Da su ovi dalje uništili sve što su... Znači, Slobodan Milošević, ja sam bio najveći financijer opozicije i protiv, ja sam se s njim 88. sukobio. Nikada Slobodan Milošević ne bi rasprodao srpsku privredu ovako. Nikada. To je istina. Je. To ne bi nikad uradio. Ali da je bilo suluda, politika suluda i onda su došli ovi. Znači, samo jedna. E, postoje sad tamo neki koji... Ti postoje već hiljadama godina. Ništa se tu nije promenilo. Od starog Egipta do... Ali šta si ti uradio? Da se prilagodiš tome, da napraviš kombinaciju, da oživiš na tom putu. Da... Trguj sa njima. Nađi kompromis sa njima. A čuvaj svoj nacionalni identitet, koji je 7523. godina. Čuvaj to. Ne. Mi smo jednostavno imali potpune neznalice, diletante, koji nisu... Pa znate ko je nas predstavljao tamo? Pa mi, ja sam bio, znači, kao poslovan čovjek i gledao to iznutra šta se dešava, koji ljudi dolaze da razgovaraju sa tim upravljanjem. To je bio problem naš. Evo ja da vam kažem nešto sada. Što se tiče Slobodana Miloševića, ja ne znam da ste čitali knjige koje su napisali stranci. Ne, ljudi koji... Ja sam više za njega kad je otišao u Hag, nego dok je bio na vlasti. Naravno. Nego dok je bio na vlasti. Jer tada mi se moglo prebaciti da nešto hoću. Da nešto hoću da ukradem, da nešto hoću da dobijem i tako dalje. Ali kad je on nije bio na vlasti, ja sam bio jedan od ljudi koji ga je branio. I član sam udruženja koje ga je svo vreme branila. Kasnije sam gledao da pomognem i Karadžiću i Šešelju i svim onima. Mi smo kao narod, to je Božja kazna za srpski narod, mi smo napravili ćele kulu gospode Dragašu u Hagu. Ćele kulu od glava najboljija Srba. Pa to ne može to bez kazna. Da su najbolji, to je jako veliko pitanje. Po mom uverenju, smo otišli malo predaleko. Ja bih više da se fokusiram na ovim novim, takozvanim japijima, koji su došli. Odakle se, oni i čiji su proizvodi. Ovoga je dovoljno bilo. Yes. Ovoga. Ja nisam želeo da prekinem eventualno. Ne, sve u redu, idemo dalje. Pustimo sad Slobodana Miloševića i da li je povukao konce ovakve ili onakve. Ja bih da vas podsjetim, 2000. godine, 5. oktobra, kada je došlo do te, kako oni kažu, istorijske revolucije, kod nas je sve istorijski, i kada je došao na vlast, prvi, kako bih rekao, prve laste koje su izašle ka u vidu nekakvih izjava, a vezano za prirodu, to gospodin Dragaš zna još bolje nego ja, da se neće rasturati srpska privreda, neće se kasapiti, neće se rovariti, čistiti kao što imamo sada zgarište, nego će se prvo uraditi dokapitalizacija pojedinih ekonomskih sistema koji mogu da funkcionišu u datim uslovima,
a tek kada se naiđe na jednu prepreku gde ni finansijska sredstva koje posjedujemo ne mogu da odgovore na to pitanje, tada će tu ići na prodaju. Onda smo došli u jednu situaciju da je nastao jedan pakleni juriš dosta. Pakleni juriš dosta. Ne zna se ko je brže sedao u avion i letao kut koji mili moj i kod koga su sve išli i tražili. Šta su oni tamo razgovarali, ja ne znam, ali vidim samo da niko od njih, to ne sme da spomene, niko od njih ne sme da govori otvoreno, kao što mi ovde pričamo, slažemo se, ne slažemo se, ako se slažemo, ti i ti su razlozi. Niko vam to neće reći kod koga je otišao, od koga je tražio pare, gde su te pare. Setimo se prepirke jedne velike oko Slobinih para u Grčkoj, odnosno na Kipru, pa je išao, o tome je najglasniji bio iz... Velja Ilić. To je jedno, Mlađan Dinkić je načeo, a onda se tu priključuje pokojni, Bog mu dušu, nek mu bude laka crna zemlja, Vladan Batić, ko je rekao, ja idem na Kipar da donesem te silne milijarde koliko je bilo. Otišao je, dobio po nosu, vratio se nazad i rekao, pa tamo nema ti para. Slušajte, mi koliko god ne učestvujemo u establishmentu, ne učestvujemo u donošenju, bar ja, nemojte da bilo ko pomisli da sam neizgrađen, intelektualno da ne mogu da shvatim ovde o čemu se radi. Ovo je jedna krajnja prevara od strane DOS-a. Spomenuli smo ovde, do 2000. godine nije se znalo ko je taj, kako se zove, Đelić bio, ko je taj bio, što spava na tetkinom kauču, tako? Ko je bio taj neki Goran Pitić, čini mi se? Ko je bio Aleksandar Vlahović? Novaković, ministar energetike. A Aleksandar Vlahović je bio desna ruka Zorana Đinđića, koji je bio prvi operativac, ajde kažemo tako uslovno pod znacima navoda, prvi operativac u čišćenju ove zemlje. Dakle, u njenom brisanju, ovo što je govorio kolega Dragaš, gospodin Dragaš, nije se ostavljao sistem, nije se ostavljao ostavljali stubovi, koji su stubovi, tako, pa da vidimo šta je to što traži zapad od nas, da vidimo, da to pomaknemo, tako je. A ovo što je vredno, našu koncepciju. I našu koncepciju imamo. I mi smo sada, ja otvoreno govorim ovde, pošto je ova emisija bez cenzure, mi smo najobičniji poltroni zapada. Mi ne možemo da izustimo ni dobar dan ukoliko istovremeno ne znamo to da kažemo i na engleskom. Da se mi ne zavaravamo, da imamo snažnu političku elitu u bilo kojoj političkoj stranci, ni jednu neću da spominjem, koja će na jedan kvalifikovan način početi da stvari dovodi u red. Napraviti reviziju nečega. To podrazumeva, nije samo ekonomija u pitanju. No svega, celog društva. Celog društva treba napraviti. A ovde, ako bi sabrali, ne bi našli par ljudi o kojima bi mogli da govorimo. Ozbiljno. Ovo smo sada, čini mi se, prilično absolvirali, zakuvali i omogućili gledaocima da razmišljaju o tome, da se podsete neki stvari. A sada, kada ste pomenuli, gospodine Vukasoviću, reviziju celog društva sistema, to bi logično bilo da krene od jedne radikalne rekonstrukcije, dakle ustavne revizije. Pa evo da pitam profesora Ilića, koji je inače u svom političkom delovanju dosta bio angažovan na ovim sadržajima sistemskim, oko ustavnog konstituisanja i tako dalje. U kom pravcu bi trebala ta ustavna reforma da ide po vašem razmišljanju i da okrenemo priču na tu temu? Ako ste saglasni, gospodo, pogotovo što još uvek postoje dileme, da li monarhija, republika, sudaraju se stranke oko tog koncepta i tako. Ali nemojmo zaboraviti da uz ustav spomenemo i zakonodavstvo. Tako je, naravno, koje proizilazi iz njega. Koje proizilazi iz njega. Izvolite, profesore. Iako se zaista, meni je ovaj razgovor izuzetno drag i slažem se, ali evo ima neke stvari koje možda se i ne slažem, pa ću malo da odbranim taj zapad i Engleze o kojima se ovde priča. Nije slučajno da smo mi pokrali ili pojeli 33 milijarde dolara od 2000. godine do 2014. godine.
33 milijarde dolara je ovde nestalo. No, više. Možda i više. Ne, možda toga. Više. Samo na, da. Samo na spoljnotrgovinskom deficitu 69. Znači, 134 znači, milijarde da. Je otišlo. Eto, to dobro. Smo mi dobili od tog MI6-a. Ovaj, ali dobro, neće... Zvučene pare. Da. Druga stvar, ovaj, potpuno ću se složiti ovde da nema, jer to, ta dva sistema, po mome shvatanju, treba pratiti paralelno. Niti je moguća neka ekonomija uslovima neustavnim i nezakonskim, niti je obrnuto moguće uspostavljanje zakonitosti i ustavnosti jedne države bez ekonomske baze te države. To je potpuno logično i tu ne treba tu puno trošiti reći. Da. Ono što jeste karakteristično, ja samo kratak ovaj, rezime, sad opet sam na Đinđića došao, ali stvarno nije mi to bila najbolja. On je napisao knjigu Jugoslavija kao nedovršena država. Mi imamo... Ja sam objavio tu knjigu. Ja upravo sam hteo da kažem, Branko, da si ti sigurno mnogo upućeniji u sve ovo što čemu se priča. I to je bila jedna analiza i politička i ekonomska delom. Znači, nama nema ekonomije poboljšanja, kakav god da se plan napravi, bez rekonstrukcije i zaštite države ili ustava. Ustav znači ustaviti silu od na napada na imovinu, na ljudsku sigurnost, na sve ono što ovaj što se događa. E sad, kako to napraviti? Osim šta je konkretno, daj molim te konkretno, ne razumem. Znači, šta je poenta? Poenta je da mi nismo imali ustavotvornu skupštinu. To je jasno. Da je to izgubljene taj momenat. Dobro. Da li je moguć sad novi momenat kada su se... Pravimo ustavotvornu skupštinu. Kakvu? Ajmo kako? Tome. Bravo. Kako? Po meni, šta je bilo? Šta, kakva ustavotvorna skupština? Ustavotvorna skupština mora biti. Dobro, kakva? Znači, oko koga će se, po mome sudi, treba da se postavi u nekoliko sesija, da li je to 8 ili 10? Nije bitno, daj rešenje. Znači, koje je? Rešenje šta je tvoj predlog za ustavotvornu skupštinu? Da se, koji model? Model da se izaberu građani, obični, kao predstavnici ustavotvorne skupštine i da se... Od ozdo. Direktna demokratija. Direktna demokratija, dobro. Jer su to već uradili na Islandu, recimo, pa je tamo je. Odlično funkcionisalo, a da se postavka pitanja formuliše od strane eksperata. Da li je to ekonomija, da li je to zakonodavstvo, da li je to obrazovanje, i da mi postignemo konsenzus šta je ono što država će štititi po svaku cenu, po cenu opstanka te države. Kogod da iskoči iz tog, mora biti u zatvor. Ja vam se izvinjavam. Izvolite. Što vam možda upadam u reč bez, želje da vas prekinem. Ali dok ne budemo imali viziju, dakle, političku viziju, džabe su nam priče o ovome što pitanje kolege Dragaša, kako u Ustavu to ono skupštinu, šta mi hoćemo tu? Mi ne znamo šta hoćemo. Mi ne znamo danas za sutra. Mi ne znamo ni vremensku prognozu. Dobro, šta znamo? Šta predlažeš ti? Ja? Šta ja predlažem? Kakva skupština? Mislim, to znamo da ne znamo. Šta znamo? Ili imamo rješenja neka, ili nemamo? Za sada mislim da nemamo. Ajde, čujemo Dragaša. Apsolutno, vrtimo se. Čekaj, kako nemamo rješenja? Ustavotvorna skupština. Pa, nemamo rješenja kako će političko društvo da bude. Možemo, moramo da imamo rješenja. Gospodine Dragaš, dajte rješenja. Čekajte, gospodo, on je rekao lepo čovjek ovde. Znači, rješenja mi treba da iznesemo odmah rješenja. Znači, republika, monarhija, glasanje, tap, šta je, ja sam republikanac. Ako pobede monarhisti, parlamentarna monarhija, lako noć, prijatno. 2.496.000 domaćinstava, koliko ljudi, 5.800.000 ljudi, kompjuter, ruke, tap, glasamo, to je to, skidamo sa dnevnog reda. Sledeće, da li je Evropska unija i ne Evropska unija? Ali prethodno što si rekao, rasprava, otvoreni mediji, a ne da mi tu to, otvoreni mediji. Pa onda mi, broj jedan, bez toga, znači nema cenzure, vaša emisija na RTS i za završena priča. Dakle, kako, ono što meni odgovara, što bi inače, ja... Samo da te kratko kažem. Reci. Ovo, ti si u stvari sad postavio dva ključna možda referendumskog pitanja oko koje će se morati opredeliti narod na referendum ne u skupštini. Da. Znači, da republika ili monarhija, recimo, ili ovo ili ono, to su krupna pitanja, ali da je ono oko čega možemo da se dogovorimo. To je ono što... Da, znači, ako pričamo o političkom sistemu... Recimo, tvoj plan za izlazak iz krize i uspostavljanje ekonomskog sistema... Jeste, znači, ako mi pričamo o političkom modelu, da. Ja se zalažem za model
umesto predstavničke parlamentarne demokratije, koja se pretvorila na špekulanski rugobu, mi zalažemo se iz ekonomskog pokreta kao grupe građana koja sad izlazi na izbore, mi se zalažemo za direktnu demokratiju, koja će se pretvoriti vremenom u digitalnu direktnu demokratiju, da ne objašnjamo dalje. U okviru ekonomskog programa, ja i cela moja ekipa se zalažemo, ajde da tako nazovemo, za narodni ili etički kapitalizam. Znači, u kome, i sad dolazimo na malo što si pričao. Znači, država postavlja principe tržišne utakmice. Država postavi principe, a onda država može da učestvuje na tržišnoj utakmici, ali kao učesnik, kao igrač. Za nju važe isti principi. Ovo je sad za tebe, Nenade. Američki advokati, to bolje znaš, najviše vole sukobe sa državom, jer znaju da će mnogo para uzeti kad onaj glupi činovnik tamo nema pojma što se radi. Znači, država određuje pravila igre, ali kad se država umeša u tržišnu utakmicu, treba da se umeša, znači, kad ona je isto igrač kao mi koji smo privatnici, ona mora da poštuje ta pravila igre. Ako smo to postavili, to je rešenje ove situacije, onda idemo operativno, konkretno dalje. Hajmo još nešto rešenje da razlučimo. Rekli ste da ste vi za republiku, republikanac. Ja sam... Kakvu republiku? Unitarnu ili složenu? Evo odmah odgovora. Ko pravi pare, odlučuje o parama. Dakle, privreda pravi pare, mi privrednici odlučujemo gde će biti, gde će se. Neće se sada uzimati iz privrede 70 i nešto odsto, nego će privredi ostajati 75%, 25% će ići na jeftinu, pametnu, efikasnu, modernu državu, kompjuterizovanu državu. Dalje. To je što se tiče privrede. Onih 25% što ide izvan privrede, sad idemo na nivou države. Ako onaj, znači u lokalnoj samoupravi, onaj ko pravi pare najbolje zna kako će te pare da potroši. Ako je 100 dinara napravljeno u Irigu, onda će od 100 dinara napravljenih u Irigu, 75 dinara ostati Irigu, a ostalo će da ide ka Novom Sadu i Beogradu, kako se bude dogovorilo, ili isto to se odnosi na Kuršumliju. Na taj način ćemo potpuno, kaže, Beograd nam uzima pare. Ko ti uzima pare, moji u Zemunu, čoveče, nemaju vodu, da li ste i normalna? Pare ti uzima Nemanjina 11, jedna institucija koja je oligarhijska. Šta ćeš ti dobiti u Vojvodini? Što ona iz Iriga? Što će sad to da radi onaj u Novom Sadu u ulici, kako se zove, već ne znam kako se zove. Znači, mi moramo da izdražimo, to je sad revizija, temeljnu decentralizaciju, da se okrenemo k onome i da se ne plašimo ljudi koji će se bogatiti na tržištu. Gospodo, to je isto, znači, socijalna politika treba da bude zaštitnik svih građana, a omogućiti ljudima koji hoće da rade i da stvaraju i idu našu. Ko će dati pare za socijalnu politiku? O tome posle reklama. Ovi što reklame budu... Pravimo pauzu, idemo oni na reklame. Oni neće da dobrovoljno daju. Gospodo, mora da daju. Nastavljamo razgovor posle reklama. Bez cenzure. Od nas stalno traže da trpimo i ćutimo danas, da bi nam sutra bilo bolje. Nećemo da ćutimo, hoćemo da živimo, a ne da životarimo. Da radnici rade u fabrikama, poljoprivrednici na njivama. I da svi regioni dobiju jednake šanse. Tražimo drugačiju politiku, investicije i zapošljavanje umesto štednje i stezanja kaiša. Hitno ukidanje solidarnog poreza i veća ulaganja u poljoprivredu. Da radimo i da živimo. Ujedinjeni regioni Srbije. Pre 18 meseci Aleksandar Vučić je pokrenuo iskrenu borbu protiv korupcije. Ispunio je svoje obećanje da neće biti nedodirljivih. Glas za Srpsku naprednu stranku je glas protiv korupcije. Na ovim izborima odlučujete o budućnosti u kojoj verujete. Samo sa vama, uz punu odgovornost, uspostavit ćemo vladavinu prava u modernoj Srbiji. Svom snagom protiv korupcije. Aleksandar Vučić, budućnost u koju verujemo. Cenzure. Nastavljamo razgovor u emisiji Bez cenzure, televizija KTV, on je bio dinamičan, kao što ste mogli da zaključite, voditelj nije mnogo smetao, a gosti su bili vrlo inspirativni i polemični u svojim stanovištima. Branko Dragaš, sa moje desne strane, ekonomski ekspert i predsednik Balkan Biznis centra, Nenad Vukasović, advokat, sa leve strane, Dragoljub Kočović,
bivši vrhunski sportista i bivši zamjenik ministra sporta Srbije, i profesor doktor Miroslav Ilić, pisac knjige Vojvodina direktno, inače hirurg, vrhunski hirurg na institutu u Sremskoj Kamenici. Dakle, tu smo zastali kod Republike. Branko je rekao da je republikanac, koliko mi je poznato, gospodine Kočoviću, i vi to preferirate, samo mi nije jasno kakvu republiku vi želite. Da li unitarnu, strogu, sa vođom, sa centrom jednim, ili republiku koja će omogućiti građaninu da upravlja sa svojim dobrima? Ovako, što se mene lično tiče, ja sam za republiku, jer mislim da, što se kraljevine tiče, da će tu još mnogo vremena... Vratit ćemo ovo što treba da vratimo. Da, Karađorđević ćemo vratiti, dobro, ono sve što su stekli poštenim radom, i svima onima koji su na pošten način pre 100 godina stekli ogromna bogatstva, a najverovatnije i potomcima oni koji su u brašnu stavljali pesak kako bi bilo to brašno teže, i slali vojci na Solunskom frontu i tako dalje. I kad nauče srpski. I ovo sve što se dešava sada, mislim da se priprema da se, a to ćete vi u Vojvodini najbolje osetiti na svojoj koži, a onda i mi svi u Srbiji, što se tiče zakona o restituciji. Ja sam za poštovanje svakoga zakona, svaki zakon koji donese Skupština, ali ovo što se dešava sada, mislim da je nešto što je dobro smišljeno. I vidite sad, kad je ovaj naš veliki prijatelj Kacin dolazio u Srbiju, kad se sastao samo sa Dačićem i sa Vučićem, a onda je našo vremena da se sretne sa, kako se taj zove, direktor Agencije za restituciju. Pa najveći interes jeste da se Nemcima ili onim koji su vršili zločine na ovim prostorima, i na kraju ispada da niko nikog nije ubio na ovim prostorima, a njima se, njihovim potomcima se sve vraća. I u Beogradu, a pogotovo mislim da će se u Vojvodini mnogo toga što se tiče te restitucije dešavati. Prema tome, ja sam za republiku, ja sam da odlučuju građani o svojim životima, da oni ljudi u nekom od sela u Vojvodini, to jest gradova, odlučuju o parama koje su oni stekli. Tu nemam nikakvu dilemu, ali mi moramo da budemo oprezni u jednoj stvari. U Srbiji ne živi samo Srbi. Mi imamo Sandžak, ili, kako ja volim da kažem, Raška oblast, da je žive muslimani. Vidite kako se polako diže, ali uz pomoć Rumunije, to jest nekih ljudi sa zapada, rumunska nacionalna manjina, koju, to su bili Vlasi, sad su oni tamo Rumuni, sad se tamo prave njihove crkve, imaćemo mi i političkog problema i u tom delu. A normalno, sada je stanje u ovom delu Srbije, što se tiče Vojvodine, dobro, što se tiče mađarske nacionalne manjine, ali nisam ja siguran na mig ovih sa zapada da, ako bi mi promenili ustav onako kako bismo mi hteli, mislim da to ne bi dobro bilo, i da bi omogućilo da takvi ljudi koji bi hteli da rasture još ovo malo Srbije što je ostalo, podigli glavu. A šta Vojvođani tu kaže? Ako može malo... Ajde kratko, može, pa da čujemo šta Vojvođani. Da ti kažem jednu stvar. Da. Znači, nezadovoljni smo, svi su otišli od nas, umesto mi da razbijemo Jugoslaviju, koja je bila lažna tvorevina, na konfederaciju, svi su pobegli od nas da bi mi Srbi i građani Srbije dobili svoju državu. To je za mene neshvatljivo. Zatim, mnogo imam prijatelja nas u Sanđaku, od Tutina, Novog Pazara, Sjenice i tako dalje. Oni bedno žive. I kada sam ja 2004. napravio program za nesretnog ove političare, da tamo treba odmah uložiti 150 miliona evra i zaposliti te ljude. Pa na kraju ćemo mi imati da će se osamostaljivati Šumadinci, pa Sremci, pa će Novi Beograd se odvajati od Starog Beograda, pa će se blokovi odvajati. Generalno, sistem je postavljen da ne valja. Mi mora da postavimo sistem u kome će se ljudi radom bogatiti. Svaki građanin osetiti ovu državu kao svoju. Izvini, molim te. Svaki građanin, bez obzira, nemojte da li je musliman, da li je katolik. To je nevažno. Muftija lepo kaže, pa čekaj, šta ti kažem, idi u Tursku. Pa čoja Turska, čoveče, bre? Ja sam rođen ovde, ja sam veroispovesti muslimanske, ali ja sam građanin Republike Srbije. Ješa dobro, gospodine drage, molim vas, malo samo da vas zasmeta voditelj. Dakle, u jednom demokratskom dijalogu postoje i ta mišljenja, bez obzira što ovde prevladava jedan odnos ka državi koja ima sedište u centru, unitarnoj državi možda i tako dalje, ali ima onih koji
govore recimo o toj Vojvodini kao delu jedne složene države Srbije. Gospodine Iliću, slobodno iznesite svoje mišljenje. Ovo su demokratski nastrojeni ljudi koji će razumeti vaše kazivanje ili će vas osporiti. Odmah da kažem, ovo nije samo moje mišljenje. Ovo je mišljenje veoma ljudi koji ja cenim, koji su eksperti u političkim sistemima, koji kažu da Srbija, ako ostane ovako, da bude unitarna, najcentralizovanija država u Evropi, da takva Srbija nema nikakvu budućnost, da će i dalje siromašiti, da će i dalje sela se napuštati i ostati ispražnjena praktično osim grada Beograda, koji je sam ekonomski mutant, neodrživ. Drugim rečima, ako Beograd postavi Srbiju kao svoje zaleđe agripoljoprivredno i svako drugo, takva Srbija nema nikakvu, i tada će biti ispunjen ona kletva da će svi Srbi stati pod jednu krušku koja raste u Beogradu i samo će biti Beograd Srbija, a sve ostalo neće ništa postojati. Drugim rečima, svi koji se ozbiljno promišljaju smatraju da bi složena država Srbija morala biti sastavljena od nekoliko celina. Da li ćemo te celine krstiti republikama, pokrajinama, regijama, nemoj samo republika, kantonama, sve jedno. Pa ne, nije sve jedno. Pa evo sad ću reći šta je... Republika Šumadija, recimo. Ne mora da bude. A može li Srem da bude republika? Ja sam rođen u Zemunu. Može. Može. Pa dobro, onda ćemo gori može, da i Srem da ako, republika. Ali samo republika... Pa to je budalaština. Okej. Okay. Republika ali, je budalaština. Evo šta ja mislim. Regija da. Šta ja mislim? Samo vezano za Vojvodinu, u čemu se verovatno nas dvojica razlikujemo. Srbija nije napravila Vojvodinu. Kako nije napravila? Pa nije. A Vojvodin, ko je napravio? Kako se zvala u... Vojvodinu su napravili Srbi u jednoj drugoj Srpsko državi. Srpsko vojvodstvo. Jeste, ali to bilo u drugoj državi. I oni su je napravili u drugim uslovima. Drugim rečima, po mome shvatanju, Srbija ima, i mislim da mora da ima, atribute dela državnosti Srbije. Za mene je to jednako pravno kao što se Srbiji priznaje pravo da je ona država. Autonomija tako, nije sporna, šta je to? Šta je? Pa sporna je, zato što mi danas imamo autonomnu pokrajinu. Ne, ne, danas, nego pričamo o pravo ja, autonomije. Ja kažem, znači, kako može da postoji autonomna pokrajina Vojvodina bez ikakvih atributa autonomnosti? To znači da je taj termin apsolutno ispražnjen, vraćam se, znači, da je moguće da se takav termin autonomija Vojvodine derogira, da nema nikakve zakone. To su budala 7%, to je budalaština. Apsolutno. A da li se slažeš s ovim modelom decentralizacije da ona i u Irigu ostane 80% da ne ide u Novi Sad? Gde da ostaje 80%? U Irigu, slažem, u Rumi. Apsolutno. Pa, to je onda, i, znači, to je autonomija. Još ću precizirati. Slažem se sa slobodnim udruživanjem Iriga sa kim hoće radi ostvarivanja svojih ekonomskih interesa. Da li priznaješ to pravo? Pa sa Guangzhouom, ako hoće nek se udruži. Govorim sa susednom opštinom. Pa normalno. Govorim u organizovanju u Srem. Govorim o organizovanju u Banat. Apsolutno. Drugim rečima. Znači svoje interese. Mislim, tako je. Znači da su interesi, ja samo govorim o interesima i kažem da nasilje političko nad decentralizacijom u Srbiji je evidentno od Slobodana Miloševića koji je to inaugurisao pravo do dana današnjeg. A zašto to odgovara? Svakoj vlasti koja je došla koja je zasela u Slobodanovo Miloševićevo jedinstvo Srbije iz tri dela koja će biti cela, zloupotrebio je tu vlast. Zbog toga po meni bandu treba razvlastiti na taj način što ćeš nećeš... Decentralizovati. Apsolutno. Financija, to model ok. I bandu u Novom Sadu ako postoji. Čekaj, imaš sad, izvini, upravo sam pričao o mehanizmima zaštite. Jer imamo... Slažem se. Znači, ja, nemojte da mislite da ja ne mislim da će biti banda u Jurigu, ali je kada je manja banda, lakše je... To se suprotstaviti maloj bandi. Tako. Kada imate ozbiljnu bandu organizovanu, koja drži službe bezbednosti, koja drži vojsku, koja drži miliciju, koja drži helikoptera 4-5 tenkova kojih ostalo, onda vi imate ozbiljan problem. Znači, samo da pojasnimo. Budalaština tipa treba ukinuti autonomiju Vojvodine van pameti. Kao što i Vojvodinu treba prevrti u Republiku. Srbija mora da se decentralizuje. Decentralizujem. Da, možemo da uključimo i jedinog pravnika među nama. Ja pomno slušam sagovornike i drago mi, tu smo na sličnim stavovima, odnosno linijama razmišljenja. Ovo da, što kaže gospodin Dragaš, dati status republika, imali smo već gorko iskustvo sa republikama u bivšoj SFRJ, tako, prema ingerencijama koje su tada imale republike. Da li to dati u vidu
Republike, pa ponovo se suočiti u neko buduće vreme sa nekakvim, neću reći zlom, ali sa eventualno nekakvim dubokim političkim poremećajima, a decentralizacija da. Jer mora da se znaju tokovi novca. Ne može, ovo ako sam dobro shvatio, a parafraziraću kolegu Dragaša, ne može Nemanjina 11 da drži sve u svojim rukama. Tako je. To je kuća, po meni, onda kuća koju treba srušiti. Kad kažem srušiti, mislim razvlastiti je u potpunosti i ne može ona da odlučuje o selu, o gradu, o čitavim regijama. O svakom čoveku. A i na kraju o svakom čoveku ponosom, uključujući nas četoricu ovde koji o tome razgovaramo. I da ne može Nemanjina 11 da drži sve dizgine. To je poenta. Sve dizgine. Od novca do medija, do kontakata, do svega. A onda Nemanjino 11 jedan čovjek. Jedan čovjek. Njemu treba administracija. On će zadužiti za ovaj kolubarski region jednog ovdje. Ne može. Jednostavno, supsidijarnost je metod koji to rešava. Mislim da mi to treba da prihvatimo. Ali to je jedan od okruglih stolova za budući ustav. Da, ovo je uvod u taj deo, a ceneći da postoje još neka pitanja koja bi dobro bilo podvesti po temu o reviziji. Jesmo li mi, gospodine Vukasović, smo mi revidirali istoriju ili treba ponovo da je revidiramo? I kad vas to pitam, onda ću i nešto na ličnom mikroprimeru vašeg iskustva. Neki znaju, verovatno mnogi ne znaju, da ste vi branili one koji su optuženi za najteža krivična dela. Da. Među njima i Zvezdana Jovanovića, koji je optužen za ubistvo premijera Đinđića. Ibarska magistrala, tu je bila Budva, tu je ubistvo Stambolića. Dakle, bili ste u svim tim ili ekipama ili pojedinačno. I sad ja vas pitam prvo na ovom opštem planu. Kako ćemo mi graditi ovo o čemu pričamo sada, bez jasne istorije i jednog čestitog odnosa prema istoriji. Zaista je sa istorijskim pokazateljima da bi imali temelje za pravljenje ovoga o čemu gospoda govorite. Pa, odgovorit ću vam u kratkom. Ne mislim da skraćujem stvari, nego jednostavno tok emisije je takav da ne mogu da oduzmem previše vremena i tako ostalim je sagovornicima. Ovde je kolega spomenuo i stalno se vraćao na pitanje Zorana Đinđića u tim ekonomskim sferama, u tim njegovim političkim stavovima itd. gde je on bio nesumnjivo centralna figura tadašnjeg DOS-a i kasnije formiranja vlade u Nemanjinoj 11. Kada je u pitanju revizija, da li smo izvršili reviziju istorije, ja mislim da nismo. Napravljen je jedan pokušaj, bolševan, za mene, iskreno da vam kažem, neću reći smešan, istorija nije smešna, to su životi, to su tragedije koje su protutnjale preko ovih prostora, ali mi jedino što smo radili to je što smo izjednačili u tom, ne znam, socijalno-penzijskom četnike i partizane, bez da pritom damo jasne i adekvatne odgovore šta je šta. Jel' me razumete? Koliko god to nekoga bolelo. Tako isto ja kažem i sada. Dogod ne budemo otvorili, na pravi način, Zorana Đinđića, kao ličnost koja je došla 2000. godine, oktobra meseca, na talasima novog demokratskog poretka itd., nećemo doći do mnogih odgovora koji se verovatno očekuju večeras. Večeras se ti odgovori ne mogu dobiti, mora doći do onog proteka vremena. Ja sam bio sudionik u tom suđenju, ono je presuđeno, to se zove stvar fait accompli, svršena je stvar, sudovi su dali svoju odluku, u smislu krivi su osuđeni i nalaze se na izdržavanju kazne. Ali ću vam reći isto tako, da od Subotice, pa dole do Kuršumlje, gde god sve putujem, nema čoveka koji me je prepoznao i koji nije zastao i pružio mi ruku i rekao, ja ne verujem u zvaničnu verziju ubistva. To znači da nismo, ono što sam ja sve vreme govorio, vrlo otvoreno, bez ikakvog pardona i bez ikakvog straha. Molim? Da su Britanci i Nemci umešani. Nisam ja spominjao nijednu zemlju. Ja sam samo rekao, Zorana Đinđića su ubili oni čijim parama je došao na vlast. I to je bila tačka. Ko
ko razume, razume. A to je bilo upućeno sudskom veću koji zna mnogo, mnogo, mnogo više. Ta stvar je sada otišla, to je popadala prašina po tom predmetu, proći još mnogo godina dok se ne otvore eventualno arhive, a tada ćemo moći da govorimo dublje, zbrnije o tom. Da, a ja želim, draga, također da uključim tu oko pitanja istorije, ali više u tom kontekstu me interesuje gledanje na istoriju i vreme kroz koje smo prošli. Znate, imam utisak, recimo, da zadnjih 50 godina ili od rastura Jugoslavije, kao da nisu postojali ti Japijevci ili neki drugi koji dolaze. Oni jednostavno ne znaju o tim vrednostima o kojima mi razgovaramo i večeras i kojima bi normalan svet želeo da se vrati. Da kažem, u tom kontekstu govorimo o reviziji istorije. Da, to su ekonomske ubice koji su bez osjećaja. Treba pogledati ovaj posljednji film, znači Wall Streeta. Znači ja sam to doživio 90. 91. sa njima i vidio sam kakvi su to šizofreni bolesnici koji konzumiraju droge, na koji su se svi ostali, nažalost, kvazi elita ekonomska ugledala. I problem njih je što apsolutno nemaju nikakvo sećanje, nikakve emocije. Njima je novac sve, pohlepa, gramzivost. To je bolest jedna. Elita koja vodi svet, kvazi elita koja vodi svet, ta familija je šizofrena. I ovo je pokret otpora građana sveta prema čitavoj toj stvari. Istorija, mi sad, pošto se bavim inače istorijom, znači mi moramo dve stvari razlučiti. Mi nemamo života i vremena da mi sada, toliko je narod siromašan, toliko je beda, toliko se, mi moramo podhitno, urgentno, evo, kolega, hiruški delovati da spašavamo što se spasiti može. Jer sam naučio od hirurga, jedan od prvih sam koji sam imao ginekološku kliniku u Jugoslaviji, naučio sam od vas hirurga, nije važna brzina pomaganja u nesrećenom, nego redosled i tačnost poteza. To je najvažnije. To sam od njih naučio. Želim da vas prekidam. Slažem se s ovim što govorite. Da li tu možemo da dodamo još jedan atribut, još jednu kategoriju? To je apatija. Pa apatija je posljedica nečega. Posljedica ovoga o čemu govorimo. Dakle, da je narod ušao u tu jednu fazu potpune apatije. I vidjet ćete da običan čovjek luta, tumara. Pa nema elite koja će mu dati izlaz. Mi večeras da treba govorimo o izlazu. Samo da, pošto Đinđić bio od 88. moj prijatelj, drugar i tako dalje i zna masu stvari koje se desilo, znači ja mislim da iako je ova verzija ovako protekla kako protekla, tek sledi istorijska revizija čitave se, pa će se snimati filmovi kao što sa Kennedyjevim ubistvom i dan danas i tako dalje, jer tu su mnoge stvari potpuno nejasne. Ali ako pričamo sa ono što ste vi postavili, kako razumem, znači sa istorijskih vrednostnih moralnih kategorija koje su, znači, došle sa, koji su srušili, ne postoji to što se stvorilo. Oni lepo kažu komunisti, pa mi sve to što smo stvorili vi ne možete da ofarbate, čoveč. Ne možete ofarbati, možete da rasprodate. Rasprodajete 13 godina, ne možete da rasprodate. Znači, to vreme je imalo svoje vrednosti. Ta Jugoslavija je mogla da nastane konfederalna sa mnogo, znači, ko šta plaća? To je problem Evropske unije. Neće Nemac da plati Grčka zezanja tamo. Neće i tako da, neće. E, znači, mi moramo da se vratimo, da ostavimo istoričarima realno tu sliku da postave šta se sve tu dešavalo, ali je vrlo važno za jedno doba da se uzmu vrednosti koje su neprolazne, a to su vrednosti rada, znanja, iskustva, i to ne zavisi od sistema. Za vaše gledalce ću reći ono što je za mene bilo zapanjujuće kad sam izučavao. Znači, kad je padao Berlin 1944. godine, nemačke pošte su radile. Nisu radile samo par sati. Zato što on poštanski službenik i on zna. Znači, to su te vrednosti koje nama trebaju. Ne možemo graditi novo doba bez uzimanja najboljih vrednosti. Znači, i Švajcarske uzmi. Jel to konfederalni model? Da vidimo kakav je to model švajcarski. Od Nemaca uzmi ono što oni imaju. Od Amerikanaca uzmi fantastičnu praktičnost. Od Japanaca odanost državi. Znači, uzmi ono što je najbolje, ugradi i napravi svoj model. Evo ga, Kočovići. Izvolite. Pa mislim da je osnovna stvar što je nama razorena porodica. Naše porodice su razorene. Naše porodice su razorene uz pomoć medija. Naše porodice su razorene nemaštinom. I osnovni vid borbe naše kao građanina jeste da sačuvam pre svega ja moju porodicu. Vi vašu i ovi snimatelji i svi gledalci, da sačuvam prvo svoju porodicu. Ako to ne uradi, ili ako svoju decu ne usmeri u pravom pravcu, bez obzira šta je u svom životu postigao, on je promašio svoj život. Prema tome, to su najvažnije stvari. A kasnije mi moramo
pazite, industrija ne postoji u Srbiji. Pa u Beogradu je 99. godine radilo 400.000, 99. godine pred bombardovanje. U takvoj, kakvoj razorenoj već ekonomski industriji, u industriji je radilo 400.000 radnika. Znate li koliko sad u Beogradu radi? 15.000. Pa gde da se pronađu pare za tu silnu administraciju koja je ogrom? Ja radim u jednoj takvoj administraciji. Samo ću vam dati šlagvort. Kada govorite o porodici, ove vrednosti koje mi uživamo u ovo vreme, one su možda posledica i toga što naši vrhunski političari, da li pod navodnicima ili ne, elitni političari, dakle, imaju po dve, tri žene. Jel da? Oni ne znaju sačuvati porodicu. Kako će onda državu? Ja se ne družim sa takvima i ne znam za to, ali ja mogu samo na svom primjeru. Ja imam četvoro unučadi, imam dvoje sjajne dece koje su osamostalila, koje rade. Srećom mojom velikom, dobio sam dobru snahu iz dobre kuće, dobio sam dobrog zeta i nadam se da svi oni koji gledaju povedu pre svega računa o svojoj sobstvenoj porodici. Izvolite, profesor. Znate šta, možda se ovde steka u ovom razgovoru utisak da mi treba nešto da izmišljamo. A verujte, kada celu stvar neko, bilo ko sedne, recimo sadašnji premijer ili prvi potpredsednik, samo treba da pita i da ima volju da to uradi. Sve je izmišljeno. Nemci, od njih možemo uzeti Gustava Radbruha, koji kaže da osim prava normativnog, postoji jedno pravo koje je iznad svih prava, a to je pravo koje je čist ljudski um za Božije pravo. Da. Ne, prirodno pravo. On govori o prirodnom pravu, znači, u tom smislu rekonstrukcija... da nije sve što je na beloj hartiji, nego postoji još nešto iznad toga čega se moramo držati. Molim vas, kada bi to naše sudije i naše zakonodavstvo poštovalo, mi bismo došli do drugačijih rezultata, a ne do nekakve kvazi reforme pravosuđa i da sklonimo sa to. Samo ako mogu nešto da kažem, pošto je bilo reč oko porodice. Da ne idemo, mi sad se vratit ćemo patrijarhalnoj porodici, da ćemo svi živeti u zajednici. Znači, ipak je ovo 21. vek. Tako je, to je ipak su model. Ja lično nemam ništa protiv homoseksualaca. Apsolutno ništa nemam. Ali da se to ne radi programirano na ulicama, jer je to onda ideologija koja se nudi i tako dalje. I kada pitate stvarno ozbiljne homoseksualce koje ja lično poznajem po svetu, znači oni se zgroze na tom manifestacijom koja se tako dešava. Drugo, mislim da u muslimanskom svetu, pošto jako dobro poznam Arape, mnogo rasprostranjenije je to, jer je to deo neke njihove civili i tako dalje. Znači, kad pričamo isto o porodici, šta sad treba da se vratimo i da budemo svi pod okriljem nekog dede i da svi idemo bosi i goli. Znači, imamo modernu porodicu, jednu potpuno drugu, ali sa obavezama porodičnih vrednosti prema pokolenjima. A u kojim oblicima će se ona javljati? To je sad stvar liberalizacije. Ovde je bilo potencirano apatija. Ja se slažem apsolutno sa vama da je srpsko društvo apatično. Potpuno. Međutim, ima jedan termin koji je jedan drugi filozof nemački, Habermas, rekao, a vi, to je termin ustavnog patriotizma. Ako vi ne pitate građane i ako ih ne uključite mentalno u proces stvaranja novog ustava, nove države, države koja će stati na temeljne noge, na osnove, vi ćete imati apatiju. Jer ove ljude nikad niko nije pitao ni o čemu. Sastali su se Koštunica, Tadić i Nikolić i doneli ustav iz 2006. godine. Njih trojica iz tri glave ustav, inače, shvatanje ustava, ja sam imao priliku da pričam sa Milanom Panićem, ne znam, sećate se tog čoveka, da. Koji, ja sam tada govorio, ajde da napravimo jedan ustav, a on kaže meni, pragmatični Amerikanac, ma doktore, pusti to, za 10.000 dolara napisat će ti svako ustav. To je ta površnost koju mi doživljamo, mi jednostavno treba se vratimo nekim drugim vrednostima da uključimo. Vezano za medije, kada vi imate jednu televiziju ili RTS, državnu televiziju, u kojima voditeljke imaju bretele i celo telo, pola tela je golo, vi imate jednu asocijaciju poruge nemorala, ajde da kažem, jer to gledaju sva deca. Vi imate emisiju o homoseksualizmu, protiv kojeg ja odmah da kažem, protiv takvih, ja nemam ništa, ali ne možete pustiti u 4 sata popodne emisiju koja se bazira na odnosima homoseksualnim i tako dalje. Vezano
Neću dalje da pričam. Ajde. Da, hvala. Hvala zato što ćemo emitovati poslednji blok samo reklama. Samo jedan, dve reči ali apropo samo. Tih... BBC, nisam završio. Da. Pogledajte BBC. Vi ne možete da vidite lakat. To su standardi. Da, idemo sa blokom reklama. Bez cenzure. Prioritet Srbije su nova radna mesta i ekonomija. Upravo zbog toga smo započeli borbu protiv korupcije. Tajkuni su godinama stvarali i negovali obrazac u kojem su resursi bili u rukama male grupe ljudi. Ovaj korumpirani obrazac je sprečavao privredni rast. Nacionalni obrazac je da iskorenimo političke sile koje podržavaju tajkunski sistem. Izbor 16. marta je veoma jasan. Ili ćemo da zadržimo tajkunski sistem, ili da se opredelimo za Srpsku naprednu stranku koja će da sprovede reforme. Svom snagom protiv korupcije, svom snagom protiv nezaposlenosti i za snažnu ekonomiju, svom snagom u reforme. Od nas stalno traže da trpimo i ćutimo danas, da bi nam sutra bilo bolje. Nećemo da ćutimo, hoćemo da živimo, a ne da životarimo. Da radnici rade u fabrikama, poljoprivrednici na njivama. I da svi regioni dobiju jednake šanse. Tražimo drugačiju politiku, investicije i zapošljavanje umesto štednje i stezanja kaiša. Hitno ukidanje solidarnog poreza i veća ulaganja u poljoprivredu. Da radimo i da živimo. Ujedinjeni regioni Srbije. Bez cenzure. Evo nas u poslednjem delu emisije Bez cenzure. Već smo predstavljali naše goste, gospodin Dragaš, gospodin Vukasović, gospodin Kočović, gospodin Ilić. Dakle, imamo još nekoliko minuta, uvažena gospodo. Ja želim da vas u tom završnom delu pitam, gospodina Dragaš, kada govorimo o tim vrednostima, između ostalog, logično je i apatiji i tako dalje, logično je da se dotaknemo i onoga što je stanje duha u narodu, u naciji. Nikada nismo imali bolju investicionu aktivnost u pre svega Srpsko-pravoslavnoj crkvi i naravno drugim verskim zajednicama i tako dalje. Bezbroj hramova je podignuto u ovih zadnjih 20 godina, a stanje duha je nestalo, a hramovi su prazni. Ekonomski ćemo mi vrlo brzo Srbiju podići, zato što 4,8 miliona hektara obradive površine, mi možemo da izvozimo 100 milijardi evra, jer na 980 hiljada hektara prošle godine, 2013. Holandija je izvezla 73 milijarde. Sa 4 miliona kvadrata praznog poslovnog prostora, sa milione zaposleni, sa 1.750.000 potpuno pogrešno zaposleni, znači potencijalo 3.400.000 ljudi koji treba da prave umesto 16 milijardi BDP-a, treba da prave godišnje 230 milijardi. Prosečna plata treba da bude 4.000 evra, penzija 3.000 evra i doktor treba da operiše za 15.000 evra. On se smeje, ali to može da se smeješ, to ima da bude. Ekonomski pokret kad dođe na vlast, to će da ostvari. Dakle, duhovno će mnogo gore da bude. Mnogo teže, jer je toliko toga zaprljano, zamrljano i to li, znači, one, i Kočević je govorio, mi moramo da se vratimo na elitu. Ja predlažem, evo operativ, Srpska akademija nauka treba da ima 12 akademika, kao što je pokojni moj prijatelj Mihajlo Đurić. Vi njega kad vidite, vi kažete ovo je akademik. Sve, znači, 12. I kako koji umre, tako možda budeš akademik. Akademik nije da si ti najbolji doktor nauka i profesor, nego ti imaš vertikalu. A vertikala je ka Bogu. Znači, to je ta tvoja vertikala. A znači, ćeš ti regionalno, to je jedna jedina vertikala. I taj oporavak je najteži oporavak. Srpska pravoslavna crkva, ja sad govorim kao pripadnik, znači, pravoslavne crkve, znači, mora iznutra, ali hoću tamo među njima da kažem, kao što sam i patrijarhu Pavlu rekao, šta to sve ne valja. Moramo iznutra sve to uraditi i duhovno izbaciti one ljude koji mogu, pa čekajte, Isus Hrist išao bos.
Pa je li imao 12 apostola? Da. Pa šta mi sa mobilnim telefonom i u audio 8 prodaješ ti neke svoje religiozne stvari koje si, a u stvari si preduzimač i ovo što ste rekli. E, ja sam optimista za sam kraj. Vrlo sam veliki optimista zato što je potpuno sve propalo. I što pre narodu se bude objasnilo da je do kraja sada došlo, no to ćemo pre krenuti gore. I za operativu, zbog ljudi koje sam zastupao, reviziju, pošto je emisija revizije, mora da se desi, zakon da se donese o reviziji privatizacije, o reviziji stečajeva, o reviziji dokapitalizacije, jer, restrukturiranja, jer su to pljačke koje su direktno operativno vršene. I predlažem da se donese zakon o lustraciji. To je zakon, jedno, to su stari Grci, Nena to bolje zna, znači koji su imali, jednostavno, jeste, ja bih predložio, jeste bili od 1990. do marta 2014. Ajte vi sada vašim radite vaše poslove, a ovde dajemo šansu u direktnoj demokratiji novim ljudima i zemlje i rasejanja. E sad, zanimljivo bi bilo čuti naravno i koja je ta ideja. Kratko bih vas molio, gospodine Dragaš, pa svi na tome da ostanu onda na pitanju, pogotovo što sam podstaknut učestalim, recimo, citatima Webera, jel'i? Sa druge strane, nama vremešnim je ostalo i iz onog nekog drugog sistema, ostao nam je Marks, jel'i? Ovih dana se pojavljuju informacije. Ovih dana se pojavljuju, upravo to želim da komentarišete, koja ideja treba da rukovodi, recimo, u toj reviziji. Ovih dana se pojavljuju u američkom časopisu, nadam se da ste pročitali taj tekst, Rolling Stone, objavio je Marksova predviđanja sa kojima se srećemo, evo sada u 2014. kao što su velika recesija, globalizacija, nehumanim, sofisticiranim, neprirodnim, izmišljenim apetitima. Marks je tvrdio da će moć tržišta biti koncentrisana u velikim monopolskim firmama. Prema njegovom mišljenju, plate neće rasti zbog rezervne armije industrijskog rada, koju je objasnio kroz potrebu kapitalista da za rad plate što manje, a to je najlakše kada je veliki broj radnika bez posla. Mi smo otprilike u to, naša realnost je otprilike njegova nekadašnja vizija. Šta je pitanje? Pitanje je koju ideju revidirati i staviti u funkciju nekog projektovanja budućnosti? Ja gledam to na sledeći način. Ideologije su sve mrtve ako nema hrane, ako je loš standard, ako proizvodnja ne radi. Prvo, Marks, ja sam na fakultetu imao Kapital i ranije sam ga znači čitao, znači Marks je genijalan analitičar i teoretičar, znači kapitalizma, i sve to što je rekao je tačno. Razlikuje se u izvedbi pitanje o diktaturi proletarijata i meni strana, zato mi predlažemo nešto potpuno novo, znači to je jedna direktna demokratija sa institucijama. To što ti jesi, to ti jesi, ali ovo su građanske institucije koje omogućavaju funkcionisanje države i ja smatram da sada je, pošto sve propada, da iz te propasti novo nešto mora. Hvala vam puno. Gospodine Vukasoviću, evo šta bi vaša bila završna reč, pre svega kada se radi o temi emisije, revizija, znak pitanja, svega. Evo ja ću se vratim ukratko sa jednom do dve rečenice što se tiče same teme. Ona je apsolutno dominantna, savremena i jednostavno preko potrebna. Ovo što ste vi večeras napravili sa gostima. Moram reći, to nije tematika gde sam ja usko vezan, kao što, na primjer, gospodin Dragaš, koji je daleko tu verziraniji u smislu same ekonomije i tako dalje, ne znam za gospodina Kočovića i doktora, ali ovde se postavlja po meni, kao građaninu, na kraju krajeva kao intelektualcu koji se bavi nečim drugim, da to je pravo, to je neposredna primjena prava u životu, kada će to da zaživi? To je za mene jedna enigma, jer vidim da malo se radi. Reforme pravosuđa, premeštaj sudija. Nemojte da mislite da skrećem sa teme, nego jednostavno se dovijamo, radimo nekakve poteze koji su lakirerske prirode. Kao kad odete kod automehaničara, autolakirera, pa umesto da skida rđu, on je samo premaže farbom i premaže lakom.
S druge strane, ja ne mogu da se odvojim od pitanja ove apatije, jer živim u jednom okruženju, kao i svi mi, normalno, i sa komšijama, i sa ljudima koje susrećem, sa kojima razgovaram, svi su apatični. Šta ta više Evropa? I dokle više priča o Evropi? Ako se sećamo, ona je začeta još 2000 neke godine. Pa je sada, ako sam dobro zapamtio, a izvinjam se unapred ako sam pogrešio, da su nekakva predviđenja da bismo mogli da uđemo u Uniju tek 2020. 22. reči. Evo ga sad i 22. Kad hvala na dodatku. Pa sad zar mislite da ulaskom 2022. godine će nas uhvatiti za ruke i pravo odvesti na kopčige pune blaga i reći, evo, toliko ste se namučili, toliko čekali, toliko ispunili, kupite sada u Bisagije sve što hoćete. Ne. Čeka nas još velika muka pod nadzorom onih koji odlučuju o našem kako se zove, prijemu. Zato je za mene vrlo bitna eventualno razgovor na temu te brzine. Kad se može očekivati? Ovo što je govorio gospodin Dragaš je izvanredno. Odmah. Evo, Martu, ne glasaju na druga. Hvala. Je u redu, ništa ja nemam protiv toga da se i promovišete, ukoliko mislite da se dalje bavite politikom i da aktivno učestvujete. Svi se moramo bavimo politikom. Hvala vam, gospod. Gospodin Kočević. Samo da završim tu jednu rečenicu. Molim dakle, vas. Bez vizije, kada počinje, kada je ta startna tačka, kada je ta startna sekunda, mi možemo ovako pričati u nedogled. Hvala vam. Gospodine Kočoviću. Nažalost, kapital u celom svetu skoncentrisan je većinom u rukama vrlo malog broja ljudi. I to više narod ne može da izdrži. Govorim na celom svetu. Zapadni ekonomisti, koliko se ja razumem kao inženjer, nemaju odgovor na ovaj liberalni kapitalizam i pljačkaški. Kako dalje? I vidite da su nemiri svuda po svetu. Čak i u Americi se dižu ljudi gladni. Tamo ima 14 miliona, kažu, gospodin Dragaš možda bolje zna, 14 miliona nezaposlenih. Koliko? 10 u zatvorima. 10 miliona u zatvorima, tako je. I nema odgovora, ekonomskog odgovora na ovo pitanje nema. Šta je nama valja činiti? Mi prvo moramo da radimo više. Mi smo prestali da radimo. Može se, ko hoće, da i danas u ovakvim uslovima, ko je vredan, može da nađe načina da zaradi. Može. Ali mi samo gledamo, gledamo u televiziju, gledamo Sulemana, gledamo nekakve emisije koje su ružne, koje zaglupljuju ovaj naš narod. I deca mora da uče. Ne mogu da studiraju Megatrend ili neke tamo fakultete koje ne daju nikakvo znanje, nego moraju da studiraju medicinu na Beogradskom univerzitetu, na Novosadskom, tamo gde mogu da nešto nauče. Ali i da ostanu tu. Ali da ostanu u ovoj našoj zemlji, da pomognu svom narodu. Hvala vam. Gospodine profesore, izvolite. Još jedan put rekao sam na početku, ja s tim završavam, meni je drago da gospodin Dragaš iznosi ideje do kojih sam ja sam došao i iznosio sam ih i o lustraciji i o svojim elementima, direktne demokratije i tako dalje. Za razliku možda od apatične neke situacije koja jeste, tako još jedan put da kažem, ja verujem da naši građani, neću da kažem ljudi, nisu glupi, veoma su pametni. Hoće da učestvuju u promenama ako ih se pitaju. Nije tačno da nisu vredni. Kad im se isplati, i te kako su vredni. Prema tome, za mene je uspostavljanje novog sistema političkog primarni cilj, nacionalni cilj, državni cilj, da bismo pozitivne osobine naših ljudi, kojih ima puno, doveli u prvi plan i omogućili da ljudi prežive, a Srbija, mislim da ima i zemlje da može da se ishrani. To je jedna od drugih stvari koje možda neke druge zemlje nemaju, koje su na kamenu. I zbog toga je primarni cilj da se dozovemo pameti i da napravimo politički sistem koji će biti uređen. Mislim da sada pravi moment dolazi, jer su svi akteri na političkoj sceni istrošeni, grogirani, u nokautu su. Tako je. Nokautirani su. Oni leže, bauljaju po ringu. Da li će se u Srbiji roditi neki
Occupy Wall Street ili će se roditi Kairsko proleće, ja to ne znam da kažem. Ja ga intimno priželjkujem, ali da li će do njega doći, ja to ne znam. Možda će neki prosvećeni... Ali da bude srpsko, a ne da bude... Naravno. Organizovano sa strane. Naravno. Doći, ali, doći. Ali taj Occupy Wall Street, samo da vam kažem, na Njujorškom mostu, američka policija uhapsila je 700 ljudi za 5 minuta. To se odavno nije dogodilo u demokratskim razvijenim društvima. Nije se ni kod nas dogodilo. Ali sada ne dužim. Verujem da za našu državu postoji bolje sutra ukoliko se promeni politički sistem u kojeg verujem. Hvala vam. Hvala vam, poštovani gosti, što ste bili večeras sa nama ovde u studiju televizije KTV u Zrenjaninu u novom izdanju Bez cenzure. Hvala i vama, poštovani gledaoci, na pažnji. I želja, evo, da i u buduće budemo zajedno sa emisijom Bez cenzure. A kao poruka, neka ostane onda ipak eho iz ovog razgovora slobodno mislećih ljudi da jeste vreme za reviziju. Elita, ako postoji, treba da pokrene reviziju. Ako ne, onda treba da dođe druga elita. Hvala vam na pažnji, prijatno i laku noć. We'll be right back.